Molili smo gospodina Fomena koji je obećao zaista da će učiniti sve da se napravi neki pomak prema Ministarstvu financija, ali ipak su oni glavni koji drže kasu. Znači ovo što su oni ponudili, on tako kaže, bilo je najviše što može Ministarstvo pravde i mi smo ga ljubazno zaista zamolili da on, odnosno Ministarstvo pravde, bude naš partner ovoga puta i da zajedno nastupimo pred Ministarstvom financija, imajući u vidu da smo zaista zaposleni u pravosuđu od 2006. marginalizovani što se tiče zarada.